Poštovani građani, kada je u pitanju kadrovski plan, a vezano za opštinu Aranđelovac, ja sam uvek govorila da imate nekakvu čudnu kadrovsku politiku i to se zapravo nije ni menjalo svih ovih 7 godina, osim što je bilo promena u nekim javnim preduzećima u kojima su izmišljena neka nova radna mesta, neke nove pozicije za partijske poslušnike, ali tom temom ćemo se baviti kasnije. Znate, kada imate jedan ovakav ozbiljan predlog na dnevnom redu sednice Skupštine pod naslovom Kadrovski plan opštinske uprave, a kadrovska politika vaše vlasti i široke koalicije pokazuje nešto sasvim suprotno. Pokazuje koliko vi brinete o mladima, koliko brinete o obrazovanima, koliko brinete o onima koji su takvi, a evidentirani su u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Na rukovodećim pozicijama opštinske uprave, poštovani građani, poštovani svi vi koji sedite ovde, da me ne shvatite i ne razumete slučajno, pogrešno, sede penzioneri. Pa vaš lider reče nedavno, pardon, da želi da podmladi poslaničku listu, da podmladi kadrove. Pogledajte ovo. Ako ne vidite, iako ste to do sada izbegavali da vidite, ajdete da pogledamo ovde kada su kadrovska rešenja, ko sedi. Gospodin Milenko Jovanović, uz dužno poštovanje, penzioner. Ne dovodim u zabludu, evo završavam vrlo brzo. Jeste, slažem se, znači završavam vrlo brzo. Nemojte vi čim krenem neku temu koja se vama ne dopada. Vi jeste, svaka čast, ja sam i rekla dužno poštovanje, ali vi mene niste čuli do kraja, nego su vam signalizirali da me prekinete. Kadrovski plan organa uprave. Desanka Milanov vam je penzioner, Nenad Milinić vam je penzioner, gospodin Pešić je penzioner, Milutin Đurić status quo. Ne zna se da li je penzioner, pomoćnik ili savjetnik. Dakle, veće vam je vlada u malom i nikada nemojte da pomislite da imam nešto lično protiv bilo koga od vas koga sam pomenula, ali to je to što ste vi izabrali. Dakle, vama smeta neka nova pamet, neka nova ideja, neka nova energija, neko ko je možda vispreniji, ko će možda zarad tih mladih godina taj posao obavljati mnogo bolje. Jer znate, ja kad pozovem Milenka, ja moram da odem u kupatilo, jer on, čovek, mene ne čuje. Zlonamerna nisam, ali dajte, uzmite se u pamet, pa dajte, angažujte ove mlade ljude, svaka čast njima, neka njihovo iskustvo vam pomogne i u narednom periodu, ali dajte šansu mladima. Nemojte da nam pametna deca odlaze u druge firme, da nam odlaze van Srbije. Ja bih toliko o kadrovskim rešenjima. Hvala.